Ono što je za mak karakteristično je da su svi delovi biljke otrovni, sem semena koje se koristi u ljudskoj ishrani. Znate da se u stvari od maka pravi opijum, znači opijum u svom sastavu sadrži kodein, morfin, znači veoma jake narkotičke supstance i uvek je pitanje, znači kako je to moguće ako je cela biljka otrovna, da može da se koristi seme i da seme nije otrovno. Dokazano je da u procesu sušenja tog semena preko 90% opijuma nestane. Tako da je seme, znači po svim nekim standardima koji su važni za ljudsko zdravlje i ishranu, je potpuno bezbedno za upotrebu.